Pa nastavlja, ja moram da kažem, period od ne znam koliko godina, kada smo imali negdje od milion dinara, popeli smo se na 50 miliona dinara potrebe za poljoprivredom, znači za subvencije raznorazne, i to gledamo svake godine da povećamo. Ja se nadam sledeće godine ćemo da imamo 75 miliona, ako bude sve u redu, ako ne dođe do uzimanja sredstava, kako je to sad trenutno jedna moda od strane Vlade Republike Srbije, gde se skidaju sredstva lokalnim samoupravama. Vidjet ćemo, ako ne budu skinuta sredstva, ako bude sve normalno, mi ćemo sigurno još za 25 miliona povećati. A mislim da smo do sada povećali i te kako. Postojale su ovde raznorazne diskusije gde kažu malo je to. I ja kažem da je malo. Ko kaže da nije, da je to mnogo? Nije mnogo. Ali kako i odakle? Niko ne govori da je predlog odakle. Najlakše je reći treba još dva puta, tri puta izvojiti. Treba, ali nema odakle. Postepeno možemo, ali tako jedan puta sigurno ne možemo.